Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatak gde ćemo primjenom Bezovog stava da nađemo koliki je ostatak deljenja jednog polinoma sa drugim polinomom. Dakle, po Bezovom stavu, kada vi imate neki polinom p od x, pa kada ga delite sa x minus a, gde je a neki broj, vi ćete zapravo dobiti neki količnik i dobit ćete neki ostatak. E, sad, Bezov stav kaže da će taj ostatak r biti jednak zapravo vrednosti polinoma ovog p u tački a. Što znači da ako ja hoću da dobijem ovde koliki je ostatak pri deljenju, zapravo ću ja tražiti vrednost ovog polinoma u tački ovog drugog za koju je taj polinom koji deli ovaj prvi polinom jednak nuli. Dakle, x minus 1 jednako nuli, fokusiramo se na ovaj polinom koji deli naš glavni, stavimo da je jednak nuli, odnosno bit će da je x jednako 1. Mene zanima vrednost ovog polinoma u tački x jednako 1. Dakle, uzmemo ovo celo i kažemo da je to neko p od x i tražimo vrednost tog polinoma u tački 1. To će dalje biti jednako. Dakle, ovde svuda gde vidimo x pišemo 1. Biće 2 puta 1 na četvrti minus 1 na treći plus 3 puta 1 na kvadrat minus 4 puta 1 i plus 1. Odnosno, to je dalje jednako 2 puta 1 na četvrti je 1 minus 1 na treći je 1 plus 3 puta 1 na kvadrat je 1 minus 4 puta 1 je 4 plus 1. To je dalje jednako 2 puta 1 je 2, minus 1 prepišemo, 3 puta 1 je 3, minus 4 plus 1. Ovde ćemo da anuliramo minus 1 i plus 1, imat ćemo da je 2 plus 3 je 5 i minus 4, to je zapravo 1. A to je upravo i naš ovaj ostatak r koji dobijemo pri deljenju polinoma p od x sa x minus 1. To je to što se tiče ove lekcije. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.